Priča farmaceutkinje Jelene iz Beograda strašna je poučna. Njena sestra od posledica koronavirusa juče preminula, bila je stomatolog, a nažalost, poput mnogih, nije želela da primi vakcinu. U potresnoj objavi kojom se na društvenim mrežama oprostila od sestre, biranim rečima je zamolila sve koji su u mogućnosti da prime vakcinu, da to i učine. Kao dokaz da je vakcina spas, navela je primere svoje majke i oca koji su teški bolesnici, ali su, zahvaljujući vakcinaciji, lakše prošli kroz pošast koja nosi život. Jelena je odlučila da podeli svoju tešku priču. Danas je prestalo da kuca srce moje sestre. Otkazalo su prvo pluća, potom srce, pa bubrezi. 40 godina stomatolog nije htela da primi vakcinu, mislila je da je COVID-19 obična prehlada koju svi moramo da preležimo. Dobila je temperaturu, prošle nedelje imala i blage simptome, nije htela da ide kod lekara. Ove nedelje je počela da gubi dah i tad je primljena u bolnicu. Bila je dobro do sinoći, danas popodne je preminula. Ne volim Instagram patetiku i ovo ne pišem bez razloga. Mama je težak bubrežni bolesnik i prošla je s vrlo lakim oblikom, nije imala ni temperaturu. Primila je Pfizer vakcinu obe doze. Tati je 1. marta primio Sinopharm jednu dozu, na polu intenzivno je, stabilan, dobre su prognoze, isto težak srčani bolesnik, dijabetes. Molim te da se vakcinišeš, ja sam primila Astru i boli me uvo što pričaju da je trombogena, kontracepivi su trombogeni, pa ih pijemo. Druga stvar, ako dobiješ COVID-19, odmah se javi u specijalizovanu bolnicu čim dobiješ temperaturu. Nemoj da čekaš. Citokinska oluja nastupa oko 10. dana, a do tad mogu da budu veoma blagi simptomi. Onda sledi citokinska oluja, otkazivanje organa i smrt. U Evropi se vodi rat za vakcinu, u Italiji se trenutno vakcinišu samo ljudi sa 80 i više godina. Ko zna kad će mladi stići na red, a mi nećemo da primimo vakcine. Da li smo mi normalni?